Şey Puppet. Vakti bir yorgunum, kalırsam gol. Nasıl bir... Zašto sam se odlučio za operaciju nosa? Za operaciju nosa sam se odlučio iz prostog razloga što sam to oduvek želeo kada sam bio mlađi i to mi je nekako uvek predstavljalo neki problem u smislu samopouzdanja i ja sam perfekcionista i kod mene ide bukvalno sve ono što se kaže u sitne dlake sam uvek u svemu. I zato sam i odlučio da uradim nos. Jer i to je bilo samo fizički izgled, nisam imao nikakvih problema, devijacije, niti bilo šta. Znači, uradio sam nos samo iz prostog razloga što mi se nije sviđao estetski. Kada sam sad, da kažemo, porastao, u svakom smislu i finansijskom i generalno, našao sam doktora preko Instagrama. On se zove doktor Orhan. Ljubavi, je li Orhan ili Orkan? Okan. Našao sam doktora Okana i njegovi radovi su mi se mnogo svideli na Instagramu i jednostavno sam samo tako ušao listo njegove radove i rekao sam, to je to, idem kod njega. Ja sam kod njega otišao da bukvalno nisam znao nikoga ko je bio kod njega. Otišao sam kod njega, bukvalno nisam znao nikoga ko je bio kod njega, nego sam bukvalno otišao tako na slepo, jer su mi se svideli njegovi radovi, javio sam mu se na Instagramu i tu smo se čuli i ja sam mu pokazao neke moje slike kako bih ja želao da izgleda moj nos. I on je rekao da je to izvodljivo. I tako je onda krenula cela ta... to moje ostvarivanje sna. Da, i nisam rekao da pre i uvek i na Instagramu kada sam photoshopirao svoje slike, uvek sam smanjivao nos, pravio da mi nos bude prćas, da mi bude mali, da mi bude baš sad ovakav kakav je sada. I konačno sam to i uradio. Za doktora Okana sam, kao što sam sad i rekao, našao sam ga na Instagramu. On je, ono, na sva moja pitanja je od mene, ono, kao, oborio sa nogu, sve mi je rekao ono što sam ja želeo da čujem i to je stvarno sve tako i bilo. On je sve to sproveo u delo. Kada smo otišli tamo, ja i Ica, tamo je, bilo nam je super, samo ono što je meni zasmetalo kod njih je to što mislim, ja prvi ne znam engleski, ali ajde što ja ne znam engleski, oni što tek ne znaju engleski, to je haos. Znači, bukvalno tamo u bolnici niko nije znao engleski i samo je se s njima sporazumevao preko telefona, preko Google Translate-a, jer ja sam bio tad, na taj dan operacije, ja sam bio bukvalno van sebe. Čak odmah nisam ni mogao da idem na operaciju kada je u to vreme zakazano kada je trebala da bude operacija iz razloga što je meni skočio krvni pritisak, dobio sam temperaturu i onda su me oni svi kao smiri se, sve će biti u redu, nemoj da se plašiš, kao relaksiraj se, opusti se da bi mogao da odim na operaciju. I tako sam i otišao. Ali sad da se vratim na početak priče, kada smo došli prvi dan, kada smo došli u Istanbul, prvo smo otišli, znači, vozač nas je pokupio na aerodromu i odveo nas je u kliniku gde sam operisan da izvadim krv i nalaze. Kada smo to sve odradili, pušteni smo, otišli smo u hotel, onda smo tu malo zujali po Istanbulu. Sutra dan mi je bila operacija. I na taj dan operacije ja nisam smeo da jedem 12 sati. Ali ja nisam imao negde tipa od 7 uveče pa do nekih oko pola 11. Tako da sam ja i više sati sam kao bio gladan. Zato što sam se plašio, najviše čega sam se plašio sam sa anestezije. I kako ću da podnesem anesteziju, zato što je totalna anestezija, otvorena je operacija. I plašio sam se tog buđenja, plašio sam se... kako ću da dišem, da li ću da se ugušim, šta ako
šta ako kada se probudim iz anestezije budem hteo da povraćam, a ne budem mogao na nos da dišem, da se ne ugušim, svašta mi je padalo na pamet, svašta. Mislim, obraćam se sad ljudima koji to žele da urade, da nema potrebe za tu za takvim razmišljanjem i za tu brigu. Samo treba da se doktor sluša i samo treba da ide, samo se treba ići po njegovim pravilima i kako vam on kaže. Trebate to da ispoštujete. Čak ako možete i preko toga da ispoštujete, zbog vaše sigurnosti. Operacija je trajala 4 sata. Doktor kaže da je sve bilo u redu na operaciji. Isto takođe plašilo me i to taj tubus, pošto je totalna anestezija, zato što sam isto čuo razne priče da ljudi nisu mogli da dišu od tog tubusa, da im se grlo izgrebalo jako. Mislim, i meni je isto bilo kao izgrebano, ali to je tipa osjećaj kao da vas, kao kad se prehladite pa vas malo bolucka grlo. Mislim, ništa strašno. Tako da, ono, relax što se tiče svega toga. Došli smo u bolnicu, tad ujutro, ja sam se smirio pred operaciju i tada su došli po mene da me odvezu u salu. Tamo u sali je bilo mnogo simpatično i zanimljivo iz razloga što isto niko ne zna engleski i svi su kao, znaju tipa 3 reči, to je beauty guy, you very hot i tako neke rečenice su sklapali i ja isto tako, ja koji još isto tako znam engleski kao i oni, to je bio show. Tako da me to, taj loš engleski me negde me malo i opustio. I anegdota iz te sale, kako sam ja bio sad kao skroz go, i kada smo ušli u salu, tu je bio anesteziolog, medicinske sestre, doktor, svi oni. To jeste, hirurg nije bio. I ja imam moje iksiće na bradavicama i anesteziolog mi je došao i nešto kao, mislim, žena je anesteziolog, kaže ona meni, ovako me kao udarila po bradavicama i kaže meni, you are very hot guy. Thank you. Doktor. Tako da to je bilo baš zanimljivo i svi su tu oko mene. Ja kad sam legao, oni su mene kao prebacili sa kreveta na operacijski sto i prilazi mi druga sestra i gleda ovako u moj nos i kaže meni, zašto operišeš nos, kao nos ti je prelep. I ja rekao, ne, nemojte to da mi govorite, malo mi fali da ustanem i da odem. I zadnje reči koje sam rekao, kada sam bio uspavan, rekao sam toj asistentici od doktora, da kaže doktoru samo da mi uradi što manji nos. Znači, što manji nos. I to sam govorio small nose, small nose, small nose, small nose. I čitao molitve u sebi. I osjećaj, da, to sam isto htio da vam kažem, osjećaj kada dobijate anesteziju, to jeste kada vas krenu uspavljivati kroz brownilu, kako vam, kao da vam ubacuju neku tečnost koja je mnogo topla i vi to bukvalno osjećate kroz svoju ruku, kako vam struji kroz ruku, toplo, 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 i onda samo utonete u san. I to je bio kao ono, oh, chill, spavam. Ja sam završio operaciju, mene su dovezli u moju sobu, tu je Ica bio svo vreme. I ja se ne sećam se tačno celog buđenja mog. Znam samo da mi Ica rekao da je to bilo mnogo, mnogo, mnogo traumatično za njega, da sam se tresao, da sam govorio da mi je hladno, da me pokriju. Tad je Ica na mene stavio 2 jakne da mi bude još toplije. Mislim, nije bilo hladno tu, meni je samo bilo hladno od te anestezije. I pričao sam tako neke gluposti, tipa da sam sanjao moje prijatelje kako prolazim kroz neku sobu gde su njihove slike po zidu i kako ja se sad krećem po toj sobi i gledam njihove slike. Ali kaže Ica da je bilo dosta traumatično jer sam tako pričao neke nepovezane stvari. Je operacija gotova? Jest. I don't know. Sam ja bio tu? Da. Šta smo radili?
I don't... Samo si nasanjao se. Da vaše likove kao ramove na zidu i kako ja prolazim to sobom. I postoje mi hladno. Very hard. Mm-hmm. Da li je to što ja tražim? Da, jeste, 100%. Ja znam šta tražiš i savršenje ljubavi. Ne moram da brinem. Ne moraš ništa da brineš. Sam pričao na engleskom jeziku. Kaže, samo se sećam se toga kada sam se probudio da mi Ica rekao, ljubavi, ti svo vrijeme pričaš na engleskom. I ja kao, wow. Znači, bukvalno sam otkrio engleski posle anestezije. Tako da možete da imate i više beneficija od samooperacije. Možda čak i progovorite engleski kao ja. Što se tiče sad kao celokupnog iskustva, što se tiče ove bolnice, mi kada smo došli u Istanbul, tada su bili oni neredi što se tiče zemljotresa, mnogo povređenih, mnogo umrlih i kod njih je sad stvarno bilo, da kažem, neko kao vanredno stanje. I mi kada smo došli, sve sobe su bile popunjene. I oni su nas bili poslali u hladnu sobu i niko ne zna engleski, sa svima zapisujemo preko telefona, čekamo doktora da dođe, doktora nema, taj asistent nama kaže kao neka se on tu presvuče, skine, kao neka legne na krevet i kao mi ćemo doći po njega i to je to. I tada je sa njima rekao kao da ne može to tako, da prvo čekamo doktora da dođe da razgovaramo sa njim i da onda posle toga, kao ako se dogovorimo sa njim, onda ćemo se kao lagano, ništa nije problem. Tu je onda došao doktor i mi smo tad bili nervozni i ja i Ivica i doktor je meni rekao kao da stanem pored zida da mi slika nos i tad Ivica njemu rekao kao ne može kao da slika nos, kao prvo ćemo da razgovaramo pa ćete onda da mu slikate nos. I on je tu kao malo izgubio i video je kak od IC guard da je neraspoložen i da je besan zbog svega toga. Ivica mu je rekao ovde niko ne zna engleski, malo je konfuzno, zbunjeni smo, bukvalno nam je malo falilo samo da izađemo iz bolnice i da kažemo mi nećemo da sarađujemo sa vama i to je to. I onda je doktor Toraman spustio loptu, objasnio nam je da je sad takvo stanje, da su zemljotresi, da je mnogo umrlih, da ubacuju što više ljudi mogu, da spasu ljudima glave. Ono. I on nas je tu dosta smirio, kada smo popričali s njim skroz o nosu i sve je onda bilo dalje top. Samo što se tiče te neke ljubaznosti, sestara i toga, to baš, ja kapiram da oni ne mogu nešto pretrano da budu ljubazni prema tebi, jer, mislim, ne znaju tvoj jezik, ne znaju engleski, nemaju kako da se sporazumeju sa vama. I onda kapiram da ih to dosta koči u toj njihovoj ljubaznosti. Ali bila je jedna medicinska sestra, ona je znala engleski i ona je uvijek, ne znam, sve je donosila, odnosila, uvijek je bila tu. Kada sam se probudio iz anestezije, ja sam posle toga odmah zaspao. Znam, kada sam se probudio, nešto da sam Ivici isto tako rekao, ljubavi, jel bi mali nos? I on je rekao, da, ljubavi, savršen je. I tu sam bio kao ono, okej, sad mogu da spavam. Miran sam, to je to, rešio sam, prošlo je i to je to. I kažem vam, ja nisam imao ni mučnine, nije mi bilo ni teško, nije me ni bolelo, apsolutno ništa. Samo sam nastavio da spavam. Kada sam se probudio, posle toga spavao sam možda nekih sat, dva, kada sam se probudio, toga se sećam, pričao sam sa mamom, pričao sam sa prijateljima, sa Icom naravno, i onda sam nekako jedini taj kao bio problem mali, mislim, ali to je to jer, mislim, radiš nos, logično da ne možeš da dišeš. Ja nisam
Jedino je to kao kada se probudiš, ne možeš da dišeš na nos, ali možeš da dišeš na usta. Ja sam disao na usta, jedino što isto tako bilo problem noću, kada spavam, dišem skroz na usta i onda mi se suše mi se usta, pa onda gutam pljuvačku, pa me to budi, pa pijem vodu. Jedino je to bilo malo zeznuto, ali to traje bukvalno dok ne skinete tampone iz nosa. Ja sam skinuo 6. dan, ali već tipa 4., 5. dan, ne, lažem, 3., 4., 5. dan vam bude bukvalno skroz normalno. Ja sam tad baš Ivici rekao, meni je ovo kao da sam, ono, kao da ni ne moram više da dišem na nos. Tako mi je bilo, ono, lagano, super, već sam bio naviko na te tampone u nosu. Kada sam skinuo tampone, to je bilo tad top, tada sam koliko toliko mogao da dišem. I to je to. Znači, kada sam se probudio, je bilo sve okej, nije bilo nikakvih tih priča koje sam ja smišljao u glavi da ću da povraćam, da će da bude loše, da ću se ugušiti ili nešto tako. To apsolutno ništa se od toga nije desilo. Sve bilo kako treba. Ja sam tad, kada sam se probudio posle 2 sata od anestezije, jeo sam neku čorbicu. Normalno sam jeo čorbicu, samo što ne osetite ukus, miris i to je to. Ali sve je ostalo super. Ja sam tad, kao što ste verovatno ljudi koji su ispratili naš vlog, ja sam tad bukvalno kad sam pojeo supicu, ja sam tad ustao i da igram, i da skačem, i da pevam, i šetali smo po klinici. Skroz sam bio normalan i skroz sam bio stabilan, da bukvalno sam mogao da se pokupim i da odem kući lagano. Primao sam kroz infuziju protiv te vada neke koktele protiv bolova, protiv otoka i ne znam šta još, vitamine i to. Sutra smo pušteni, imao sam gazicu ispod nosa koju sam stalno morao da menjam. Dobio sam brdo nekih tableta koje sam morao da pijem. Sad, to su sve bili njihovi lekovi, ti turski. Ono što nisam dobio da pijem, to su bile tablete protiv otoka. I zato sam bio duže otečen nego što je trebalo. Ne znam zašto mi to nisu dali. Kada smo se vratili u Srbiju, ja sam tada uzao na svoju ruku tablete protiv oticanja. I mislim, sad mi je dosta, mi je splaslo. Znači, prošlo, ovo je moj nos, znači, 10 dana nakon operacije. 10 dana, je li tako, Ljubav? Tako nešto. Da. Ovo je sad 10 dana nakon operacije i on bi se trebao i još da spadne. Još sam uvijek pod otokom, imam ove masnice. Nisam rekao da je kod mene rađena ta metoda ultrasonik, to vam je znači kao topljenje. Ovde kod nas i dalje neki doktor, to jeste, koliko sam ja čuo, samo jedan doktor radi tu tehniku ultrasonik i kod njega je operacija negde tipa od 4.000 eura pa na gore. A on je išao isto da se obučava u Tursku. Rađeno je taj ultrasonik. I samo mi je rekao da mi je ovde između očiju, da mi je to morao da mi ide sa nekom bušilicom, zbog čega imam te i dalje otoke i te modrice. Zato one malo sporije spadaju, jer ja pretpostavljam da mi nije to rađeno, da bi sad bio dosta ono normalni, da bi imao dosta manje otoka. Oporavak posle operacije je bio skroz top. Ja i Ica smo šetali po Istanbulu, jeli, šopingovali, sve normalno kao i da nisam imao operaciju.
Bukvalno. Osjećao sam full energiju, nisam se osjećao ni malaksao, ni da sam nešto usporen, niti bilo što. Uopšte me ta operacija nije sputavala u ničemu. Sve sam radio full. I mislim, sve to prošlo nekako bezbolno. Isto jedino što isto sam imao taj još jedan problem što se tiče kijanja, iako sam pio i te neke tablete kao protiv kijanja, protiv alergija, opet sam kijao zbog tih tampona u nosu i samo je fora da se kija na usta i to je to. Mislim, kad se kine, da se ne kine na nos, nego da kažeš avćih! I to je to. Da, ne govori, da ništa ti ne ide na nos. Asistent od doktora je mnogo dobar. Asistentica je mnogo dobra. Ljubazna je, hoće da izađe u susret, nasmejana je, lepa je, i baš je dobra. Operacija, smeštaj, i znači mi smo doplatili i za Icu, da Ica isto može da ostane sa mnom tu noć u bolnici. Sve nas je izašlo zajedno tih 7 dana oko 3100 i plus smo karte platili 500 eura, tako da to je 3600. Nas je izašlo kao sve to u Turskoj, što se tiče njih. Ja generalno sam prezadovoljan i mnogo sam, zato što znam da mnogi ljudi, da niko ne bude kao zadovoljan sa prvom operacijom nosa, nego svi idu dalje, da svi idu na drugu prepravku, treću prepravku. Ja stvarno mislim da neću imati taj problem, jer meni se već sad sviđa kakav je nos, a mogu tek da zamislim kada mi spadnu otoci koliko će tek onda biti savršen. Jer je meni u principu što je manji, to mi je lepše. Tako da, ako mi bude i još manji, bit će mi onda još lepše. Što se tiče kao oporavka, kada sam se vratio iz Istanbula, doktor mi je rekao da moram da masiram ovaj deo ovde, ovaj pad, i to sam masirao sa prstom, znači odavde negde malo iznad vrha nosa ka gore, i to samo blago da se podiže na gore, da to radim bukvalno svaki dan i što više puta, da ono, koliko god da radim, što više, to bolje, kao ono, ne moram ništa da se ograničavam. Ja sam to isto ispoštovao i, na primjer, sad taj deo tu nosa koji sam stalno tu masirao, osjećam se kao da sam ga nekako, kao da mi tu nije više utrnuto, kao da sam taj, sa tim masiranjem, taj tu utrnutost nosa nekako suzbio sa tim. I posle toga isto također dobijete te neke masaže koje morate da radite i kojih trebate da se pridržavate. U suštini, kao to pridržavanje traje sve ukupno oko 3 meseca. 3 meseca trebate da masirate nos, i ta tri meseca treba da se najviše pazi što se tiče nosa. Doktor mi isto rekao da se što više pripazimo, da ne izlazimo, da pazimo na nos, što naravno, to je kod nas bilo jako teško izvodljivo, jer mi smo, dok smo bili u Istanbulu, tipa drugi dan posle operacije, mi smo izašli u klub i nama je bilo full. Ali doktor je to rekao u smislu da me neko ne zakači ili tako nešto. Kada smo se vratili u Srbiju, ja sam samo nastavio da ispijem te njihove antibiotike. I dalje imam, to je kao kod njih verovatno, dobio sam bočicu malu. To je kao neki ovlaživač nosa. To su kao neke kapi, kao ulje koje se kapa u nozdrve i to je to. I trebam da svako jutro ispirem sa morskom vodom i to je to. Svaki dan da ga čistim, da ga perem. Ja se sad stvarno, mislim, ja sam se i odmah i taj drugi dan osjećao full.
To jeste, odmah to veče sam se osjećao full, samo mi je trebalo to veče, kao veče privikavanja, da se vi priviknete na nos i da dišete na usta. I to mi isto, mislim, to mi se i predešavalo u smislu kada sam prehlađen, kada ne mogu da dišem na nos, onda dišem na usta. E, bukvalno to je to. Što se tiče boli, ja bol apsolutno nisam osetio ni u jednoj milisekundi. Znači, bol je 0,00, znači ništa. Oni su mi dali tablete da pijem kao protiv bolova. Ja ih nisam pio zato što mi nije bolelo. Apsolutno ništa. Jedino to, ono, antibiotike sam pio, probiotik, to protiv alergija. Stavljao sam te kapi u nos i dali su mi neku jako dobru kremu protiv modrica. I ja sam bukvalno tu kremu stavljao protiv modrica 5 dana i meni je to skroz suzbilo modrice, onda mi je ostalo ovo malo ovih modrica i to kada smo se vratili u Srbiju, ja zaboravim tu kremu u hotelu. Što se tiče smeštaja, smeštaj je isto jako dobar, jako je lep, belo, terasa, lav, ima sve. Hotel je stvarno lep, doručak im je fenomenalan. I dok smo tamo bili na doručku, to je zanimljivo, kažemo Ica, mi dolazimo dole na doručak, kažem, ali to je lupom ljudi, ne znam, ta kao sala za doručak i tu sad ima tipa možda 30 ljudi i od 30 ljudi je nas 28 operisanih. Od kosa, kao ono, transplantacija kose, do faceliftinga, znači svi smo došli tu u zavojima, doručak u zavojima, svi smo pod zavojima. Ali isto je, znači, hotel je isto prelep, u hotelu su isto svi ljubazni. Ja apsolutno nisam, kažem vam, ni jedini problem tamo imao. I nisam se pokajao zbog toga, jer sam stvarno ostvario taj neki svoj, da kažemo, san, da imam lep mali prćasti nosić i sada ga imam. I moj savjet vam je isto da, na primjer, da ne slušate puno tuđih mišljenja, nego da samo se prepustite i da verujete svome doktoru. Jer on ipak zna najbolje. Jer kada se upustite, ja sam sebe, mislim, kroz moj posao, tu prolazi mnogo žena, mnogo, ja hvala Bogu radim sa lepim ženama, što se tiče tih stvari su skroz osvešćene, rade na sebi, ulažu u sebe i fizički i psihički i sve. Naprimer, ja sam dosta čuo tih podeljenih mišljenja. Nemoj da radiš ovo, nemoj da radiš ono, uradi ovo, uradi ono. Apsolutno sve, mislim, hvala. Uvek dobro kada čuješ i sa od nekog drugog kako je prošao kroz to nešto. Ali mislim da je najbitnije da steknete poverenje u vašeg lekara i da, ono, došli ste kod profesionalca, on zna najbolje, sviđa vam se njegov rad, kako radi i trebate da uradite tu kod njega i to je to. I trebate njega, samo njega, da slušate to što vam on govori. Nikoga drugog. A ovo je meni već sa deseti dan od operacije i ja već u fullu radim. Super se osjećam isto. Čak pijem i alkohol. Ne otičem mnogo. Mislim, sad svaki dan kako prolazi sve više vidim da spada otoka. I to je to. Ja sam prezadovoljan. Je, habibi, te kruhi brejt. Šta sam želao da promijenim na svom nosu, to jeste, mislim, vidjet ćete sad tu kao u slikama razliku pre i posle.
Meni je smetala ta grba koju sam imao malu tu, u ovom padu nosa. Tu sam imao tu malu grbicu, to sam odstranio. Smetalo mi što mi nos ide na dole, što mi je spušteno dole, što mi je se ovo videlo. I hteo sam da mi bude ovde isto uži. I to sam i rešio onda. I on me stvarno, mogu da kažem, znači sve to što sam mu rekao da mi smeta i da ne želim da imam, on mi je apsolutno sve to sklonio. I sad je bukvalno savršen. S tim da sam i dalje još uvek otečen. Ali nema ništa, nigde nije krkuravo. Bukvalno je kao saliven. A kako se kaže? Pa grguravo, grguravo. Tad u početku mi je stalno nos curio, zato sam i nosio to dole ispod, ali mislim na to se naviknete da uvek imate maramice kod sebe i sad ćemo da vidimo koliko će to dugo da traje to curkanje nosa. Ja se nadam da neće još dugo. I takođe, to sam zaboravio da vam pokažem. One seconds, please. Ovo od doktora. To su kao ti neki... pa, mislim, nisu to čepići za nos. Ali to je nešto što stavite u nos i da bi vam se nosnice lepo oblikovale, da bi bile jednake. Sad, ja baš ne nosim to stalno. Jer je baš... Ja sam dobio i ovo. To vam služi da vam nosnice budu jednake. Ja sam to nosio evo, tih prvi 9 dana u fulu, stalno. To jest, ko šta lupetam prvi 9 dana? Pre 9 dana sam operisan i nosio ovo i sad kako ću to ja to da stavim u nos? To sam dobio kada mi je doktor skinuo gips, i konce, onda sam dobio da koristim to i rekao mi da to moram da nosim 20 sati dnevno prvih 7 dana i ja sam to nosio ali i kao posle toga da koristim 12 sati narednih mesec dana, ja mislim. Tako nešto. Ali je ovo vrlo, vrlo nije naporno, nego je iritirajuće. Zato što stalno ispada iz nosa, stalno izlazi, stalno moram da vraćam. I onda je to jako frustrirajuće i mene to jako nervira. I onda ja baš, eto što se tiče toga, i nisam ga baš ispoštovao što se tiče toga. Ali moje su nosnice savršene. Ono, jednake su. Naprimjer, ja i dalje nisam 100% prodisao, zato što mi otok, mislim, i doktor mi je rekao da sam baš mnogo otečen. I ja još uvijek nisam isto skroz 100% prodisao. Na jednu nozdrvu jesam, na drugu ne, na ovu. I tu mi otok je veći u odnosu na ovu stranu. I sad vidjet ćemo to kad mi otok skroz spadne, kako će onda da bude. Ali ja mislim da je to sve od otoka i da samo treba otok da spadne i da će onda sve da bude super. Ako nešto toliko jako, jako želite, onda to trebate da uradite i trebate sve snage da upregnete u to što želite da bi vam se to i ostvarilo, kao meni. I to je sve što imam da vam kažem. Ako imate nekih pitanja, nedoumica, šta god, slobodno mi pišite. Pišite mi na Instagramu, pišite mi u komentarima. Ja se nadam, moje dobre volje uvek ću vam pomoći, uvek ću vam odgovoriti na sve. Moje velika, velika preporuka je za doktora Okana i za njegov tim, jer opet najbitniji je rezultat, da rezultat nosa bude savršen.
manje više sve druge okolnosti, ali mislim da je ta operacija zbog koje ste došli, da ste zbog toga i došli, a ne da ste došli zbog neke ljubaznosti ili ne znam ti nije čega. Ali opet ti kažem, to je tad kada smo mi bili, bila takva situacija, bili su zemljotresi i ljudi su svi bili van sebe. Njegov tim je stvarno odličan i ja sam prezadovoljan i to je to. Ja sam dobio stvarno ono što sam želao. Tako da, slobodno mi javite, pišite, lajkujte. Sad sam kao oni pravi youtuber, jel da, Ljubav? Da. Subscribeujte se. Subscribe ili subscribe? Subscribeujte se, pratite nas, jer vam spremamo još mnogo, mnogo, mnogo materijala i mnogo videa. Je li tako, Ljubav? Da.